Dame i gospodo, draga deco, koji izazivaju nepodeljene simpatije publike. Obično se nekom nešto sviđa, kaže to je super, to je genijalno, ovaj drugi odmah će kao, ma to je budalaština. Malo je ljudi koji već godinama i decenijama izazivaju osmehe na našim licima. Svi mi koji pokušavamo sa manje ili više uspeha da vas zabavljamo, treba ponekad da se prisjetimo kako su to radili pravi majstori i da maznemo neku foru od najboljih, što da ne. Danas, dame i gospodo, krademo fore od Jove Radovanovića! Zdravo, kolega je! Zdravo, kolega! Živeo je! Živeo. Ja, ali može i ovako. Može. Znamo, drago mi je da imamo ovako mladog gosta večeras. A to je u stvari dobar jedan trik. Nazovite ansambl Sedmorica mladih i mladci ceo život. Pa dobro, koliko uspeš da budeš mlad? Da. Svakako mnogo bolje nego da si ceo život u fajrontu, ko neki. Pa i to treba uspeti. Treba izdržati. I ovo pričat ćemo večeras o vašem životu i radu, ali hajde da počnemo od vašeg detinjstva. Šta ste u to vreme kao klinac slušali, da ste skidali neke pesme? Šta je tad bilo za vas onako? To je vrlo interesantno. Kažem da sam bio na rubu Beograda, na periferiji Beograda. U to vreme tu je bilo jedno čudno predgrađe. Bilo je dosta ovih meliranih Srba. Egipćan. Da. Bilo je Roma dosta, i to imućnih Roma, koji su imali lepe kuće, inače su sve to bile ulice sa, nema spratova, to su prizemne kućice bile, i po nekoliko kirajđe u dvorištu. I tu je naravno odvio se jedan život vrlo ovako zdušan, posjećivali su jedni druge, i kad su hteli i kad nisu hteli ovi drugi. Tako da su se družili, između ostalo ti ganđe su dolazili kod jednih drugi i onda su svirali ovamo. No, to je vrlo vesela i divna jedna atmosfera bila. Tako da sam ja tu prvi put i upoznao i neke instrumente koje do tada nisam video, pa onda i tu harmoniku i ta klavijatura. Nije bilo tada električnih, možda i bilo, ali ja, ono što sam upoznao, to je bio onaj pianino klavir. Romi su čak imali i klavir u kući i sve to. I sad ja sam počeo prebiram nešto po onim notama i to mi se jako isto dopalo i sad ja znam. I to su bili isto neki prvi počeci i kontakt sa ljudima sa narodnom muzikom. Ali ovo što ja pričam interesantno je da je okruženje bilo tako, ceo taj milije je bio isključivo ka narodnoj muzici usmeren. A interesantno, ja sam odmah bio zainteresovan za džez, bluz, i sve ostalo. Pre nego što ste došli u Sedmoricu mladih, imali ste par bendova, ako se ne varam. Kakvi su to bendovi bili? Pa nisam ih ja imao, sam učestvovao. U tome čak je prvi bend bio moj. To imaš pravo. Pa onda je bio jedan bend koji smo sklepali zajedno svi, a treći, treća sreća, treći je bio Sedmorica mladih i to nekako i početak, ozbiljniji početak bavljenja muzikom. Jasno. Pričat ćemo nešto kasnije kako ste vi došli do Sedmorice mladih i o celom tom divnom razdoblju, ali posle jedne lepe muzičke numere. Pogledajmo. Pa nije baš čica. Da ne vide ovi iz Evrope. I jedan bez obraza, sakri se za kazan. Libre. Komšija. Može ova i na 30 hrata da ide. More, za tebe li će ja da pečem rakiju, bre? Ja zabaci kuku. Grize. Na garavucu, curicu. To je čula nana. Ja, pa te moja nana, pa tebe kako ospeva. Jo!
samo momak bi. To da nisam, matore. E kao da sam babom si. Nego šta sam, pa ne našeg matora gesta zovemo matore, jel tako, bratore? Tako je, matore! Vesela, sedi pijem, pušim i šplice rušim, narabije me vesela. Vaš dolazak u Sedmoricu mladih, kada bend je već postojao par godina, oni su 59. Se, ako ne varam. Jeste, pa i ranije je počeo bend da funkcioniše. Međutim, 58. godine su oni već bili na festivalima, Bleskom festivalu, gdje su osvojili zapaženo mesto i gdje su se nametnuli kao jedan mladi bend koji sjajno svira to što svira. A to je bio Dixieland. Da. Kako je došlo do toga da vi uđete u ansambl, da ste nekog poznavali, kako je to uopšte došlo? Pa ne, u to vrijeme je bila popularna jazz muzika, Dixieland i swing. Da. I tu su nekako svi ansambli u to vrijeme se poznavali su se. Po... Pa jesu, da. Jesu. Nije nas bilo mnogo, ali bile su moderne igranke, da. I tu su tako jedni do drugih odlazili, slušali kako sviraju. Između ostalog su i Sedmorica mladi bili da čuju jedan bend koji je svirao u auli Tehnološkog fakulteta, a to je bio taj moj bend. Tako da su oni bili oduševljeni kako mi kao klinci imitiramo njih. Ali je ubrzo došlo da taj njihov klarinetista mora da ide u armiju, u vojsku. Tako da su oni potražili mene i kažu to bi bila najbolja zamena da ti dođeš kod nas. Pa rekao, ali ja moram da idem u vojsku isto. Ako ne ove, onda iduće godine. Kaže, za tebe nam je lako, mi smo ovdje u Beogradu, on je iz Palanke. U ono vreme nije moglo da se interveniše, ako iz nekog drugog mesta. Tako da su intervenisali kod mene, ja nisam otišao te godine u vojsku. Otišli smo u inostranstvo i ostali 15 godina. 15 godina. Kako su izgledali vaši nastupi? Su to bili klasični koncerti ili je bilo i neke zabave, ono što smo mi kasnije na televiziji vidjeli, skečeva, šala? Moram da ne zaboravim da vam kažem da smo mi svakodnevno imali probe, bez obzira smo svirali 7 sati dnevno, jer smo rešili da sebe dokažemo i vidimo gdje smo mi u Evropi. Svirali smo 4 sata, pa je onda to palo na 3 sata, a onda samim tim koliko imaš manje obaveze da sviraš, toliko više obaveze imaš da radiš da bi taj kvalitet podigao. Došli smo do toga da smo samo svirali show probe. Znači, isključivo tih 45 minuta i to je kraj. E onda, znači koliko smo imali vremena da utegnemo ceo taj naš program i da ga dovedemo do takvog savršenstva da su ljudi maltene zinuli ovako i gledali. Puno puta su ljudi prilazili u to vreme i videli, gledali da postoji neki magnetofon, da li tu ide neka muzika sa drugog, iz drugog izvora. Kad vidio da je to toliko upeglano i dobro, a mi smo baš na tome i radili. Mi smo prvo vežbali na suvo, kako kažu, pa onda s mikrofonima, pa sa reflektorima. Jer smo imali dva tehničara koji su to sve pratili svetlom. Tako da, mesta gde smo mi odlazili, obavezno je bilo gašenje svetla, naše svetlo i svaku prostoriju možeš da pretvoriš u neko pozorište. Dakle, show program, scenariju organizovan. I to je stvarno. Bosanci, gdje smo im inače dosta radili, su kaže, pa jebo, ti došli, kaže, u naše selo i od ono naše kafane napravili pozorište, jeva. I tako da je to u stvari jedna sasvim druga stvar. Kad se pogasi svet, kao sad, imaš, vidiš sve. Kad se to svetlo stiša, baš tako, hvala. Hvala, gospode. Vidiš samo... Pa dobro, to se da. Kako je izgledao neki društveni život u to vreme, govorimo kraju 50-ih, 60-ih, kad nije bilo, kažemo, interneta, mobilnih telefona i teleport mašina u Beogradu, pre nego što se krenuli u ta putovanja? Pa znaš šta, mi možemo sad iz ove perspektive mogu da kažem da smo mi ipak imali neku sreću, rodili smo se u neko vreme koje je bilo plemenitije. Ali ne samo zbog nas samih, nego uopšte zbog tadašnje Jugoslavije, zbog tadašnje Evrope.
sve je bilo nekako toplije, sve je bilo, ljudski odnosi su bili mnogo drugačiji, kvalitetniji i bolji. Tako da iz takve jedne atmosfere može se napravi mnogo dobrog. A iz nezdrave atmosfere na muku možeš da praviš dobro. Da. Nemoguće je. Jel, sve te emisije koje smo mi svoje vremeno, sad moram malo skačem, koje smo mi pravili u to vreme za RTS, su bile takvog karaktera da su svi ljudi na toj televiziji želeli na neki način da pomognu. Pa čak i sam Vukos, koji je tada bio direktor, koji nema veze sa programom, on čovjek dođe i radi svoje poslove, zakazuje ovo, ono, on prođe kroz studio i donese i on neke vice, ako može da se upotrebi, da. I da on pomogne sve strane, mada ne mora. Tako da i kamerman, i svi su nekako nalazili za shodno da na neki način pripomognu da to bude što bolje i kvalitetnije. Danas nisam siguran da je takva situacija. Nažalost. Mi se ovdje trudimo koliko možemo da napravimo neku atmosferu i ovi svi divni ljudi podolaze. Ne, ja mogu odmah da kažem da je ovdje sasvim jedna druga atmosfera i čestitam. Bravo svima. Bravo, bravo publiko, bravo. Po 5 eura za ovo sad. Velika popularnost nosi jasno i veliko breme. Pre svega te silne obožavateljke, užas. Pa kako su se sedmorica mladih branili od tih mladih, jedrih, slatkih? Pa znaš šta, ja sad gledajući ovako, sad sam u godinama, koje su malo ovako ozbiljnije, tek sad vidim koliko sam ja mogao i šta sam mogao onda kad nisam radio. Ovo je najbolji komentar. Toliko se, da. Toliko smo mi zaluđeni kao ansambl, bili muzikom i svi oni što smo radili, ali na kraju kao i to je dobro. Mi smo do te mere uživali u tome što smo radili, da mi uopšte nije žao što je to tako bilo. A tada su bile turneje po mjesec i po dana. Nije to, sada su turneje po dan i po dan. Pa deće nema gleda. Da. Pa jeste, sve se smanjilo, skratilo se. Tako da, bilo je i velikih uživanja, bilo je i onih drugih stvari kada se svađamo između ostalog. Nikad se nismo svađali zbog nečega međuljudskih odnosa, kao ti, meni, ovo, ja. Ne, zbog toga da to što radimo bude što kvalitetnije, što bolje. I tu je bilo ono što ljudi uopšte tada nisu shvatili. Kaže, ovi će se pokoljuje. A mi poslije tih i takvih razgovora i takvim tonom odemo na kafu i najnormalnije pričamo. Tako je. Svađa nije bila, ja imam nešto protiv da bi nešto, ne ono što treba da uradiš, nisi dobro uradio. I samo i tu prestaje sve. I toliko smo bili onako netolerantni kad je to u pitanju jedan prema drugom, da je to bilo strašno. Ali s druge strane, to je takav užitak bio, taj timski rad je vrlo žučan i težak, ali na kraju je urodi jako velikim plodom i čovjek, što kaže, kad se okreni za sebe, da. Ja, kad se okrenu za sebe, dođe mi da se ne okrećem. Ne, ima čovjek veliki užitak u svemu tome što je radio. Jedna druga stvar, vi ste ulogu pijanca doveli do savršenstva, zaista. Mene zanima, je li to prosto leži vam ta uloga ili ste možda inspiraciju nalazili u nekim vašim stanjima? Ili stanjima nekog od sedmorice mladih? Pa ja sam sajim ti još kad sam bio klinac, prije nego što sam počeo da sviram, ja sam osjetio to nešto što zatreperi u meni i tera me da to radim što radim. Znači, onog trenutka kad bilo ili svog drugara ili poznanika nasmejem, ja sam se osjećao zadovoljnim i srećnim. I to je nešto što je vjerojatno Bogom dano. I to ne iskoristiti i usmeriti kako treba, ja mislim da je greh. Yes. Tako da i kasnije, što je više vreme odmicalo, sve se ta pod nazivom obeleženost od ozgore, sve više pojavljivala, tako da sam ja nalazio u prvo vreme razumevanje pred mojim kolegama da eto protnem ovu i ovu stvar, jer to oni nisu dozvolili, mi smo ansambl, mi pevamo, sviramo, šta ćemo, to mi se ačemo. Tako da je to u prvo vreme bilo jako onako stidljivo upotrebljeno, međutim kad smo došli u jednu situaciju kad nismo znali, vrlo brzo se razvijale razni stilovi muzike i to vrlo brzo preraste. Mi smo rešili da od toga živimo. Morali smo negde da se denemo i pronađemo nekakav prostor gde bi funkcionisali dobro. Ja sam predložio da to bude show program,
tu sve ono što smo, što smo radili ranije, osnov je fenomenalan, a to je džez muzika. Znači, jedan čvrst prilaz muzici, ozbiljan. Na kraju smo, poslije toga smo shvatili da treba, da bi to što duže radili i bili zadovoljni time što radimo, moramo se prilaspustimo da nešto i komercijalizujemo. Naravno, to nam je pomoglo da opstanemo kao ansambl, a onda smo rešili da sve ono što komercijalno prihvatamo, prvo prođe jedno sito, vrlo sitno, da bi sve to bilo, da bi sa čista obraze bili pred nama. I kad se pogledaš u ogledalo, kad se briješ, kaže, e, do ovde ispod toga ne. Tako da je to bilo neko merilo i tu smo nalazili neku, kako ostali ljudi kažu, jako dobru meru, da to bude kvalitetno dobro, a da ne bude mnogo nisko. Hvala lepo. Evo sada, dragi gledalci, jednog lepog primjera Jove kao pijanca u jednom divnom skeču koji smo malo mi i dopunili. Pogledajmo. Molim vas, probudite se, čovječe. Kugo? Pa vi spavate na sred semafora. Izvinite, da li ste vi pili nešto možda? Nisam ništa bio. Ja ipak mislim da ćemo morati da vam uzmemo krv. Direktor Centra za vampirologiju, dr. Vladimir Drakulić, i danas je pozvao dobrovoljne davaoce krvi da se uključe u akciju Bolje dajte sami nego mi da uzimamo. Vampirološki transfuzioni centar radi svake noći od sumraka do prvih petlova. Samo da kažem da još jednom apelujemo na nadležna ministarstva da povedu više računa o srpskim vampirima. Vampir je srpska reč, a prema njima se u našem društvu, nažalost, ponašaju kao da uopšte i ne postoje. Slava im! Da. Prvi i legendarni show Sedmorice mladih na tada jedinoj televiziji bio je 7+7. On je, koje godine to počelo? Otprilike. Pa negde 81. ili drugi ili tu negde tako. Mislim da je tako i 81. godine, tako nešto. Tada ste već velike zvezde SFRJ-a, a emisija koja je pre toliko godina snimana, meni se čini da bi i dan danas imala veliku gledanost. Kakav je to fenomen? Jeste. Ja kažem opet, mi smo uživali radići te emisije i bili smo nekako ponosni na to što smo radili, jer smo taj show program, show programi su uvijek trajali nekako dve, tri, četiri, pet epizode i tu su se završavale. Mi smo nekim čudnim slučajem i nekakvim naporima izdržali 20 epizoda, što je u ono vreme bilo slavlje, pa bilo šta, ja znam, cijela televizija dolazili, pa ono, čestitali, to je lepo. Međutim, nisam spreman da sad sa ove distance prosudim da bi to moglo danas da prođe, to prepuštam drugima. Evo, kao predsjednik Vajrant Republike, dragi druže Jovo, svečano se obavezujem da ćemo negovati tekovine zdravog humora i slediti svetli put Sedmorice mladih koliko nam inspiracija, produkcijone mogućnosti, širina duha dozvole. Amin. U tom smislu, draga deca, nastavljamo sa tradicijom dovođenja kvalitetnih bendova u našu emisiju. Ovde nema playbacka i nemojte da nam se javljate, pevate na playback. Mila, neka pevačica kaže, može da play, pa ne može. Oni su Point Blank! Rock your soul to the rhythm of the blues.
and I promise I ain't gonna lose my mood. Yes, you know, talking about my movie. Love talks to the rhythm of the blues, the show. Ovo je emisija Fire on Republika, a naš gost je Jova Radovanović. Nije tajna da vas je maršal Tito voleo i jako vas je poštovao, mislim, sa dvoricom mladih, i često ste nastupali na njegovim tako zabavama nekim. Kako je to izgledalo? Vi dođete, Tito Jova, Jova Tito. Pa nije baš tako. Nije baš tako bilo. Mi smo jedan put prošli torturu jako nezgodnu. Pregledanje ispod kape, uši, unutra, sve, to mora prođe. Ja sam mislio da smo i stekli poverenje prvi put kad smo prošli tu. Međutim, svaki sljedeći put je bilo mnogo gore. Bez obzira, rekao, da li je moguće da ne može. Čuti i samo gledaj pravo i smeška se. Naravno, mi smo to sve ispoštovali. Međutim, do onog trenutka kada Tito počeo da gleda drugačije na nas i nešto je bio u svađi sa ruskim ovim. Običan lov bio i pozove on ambasadore svih zemalja. Na Rusu je bio nešto ljut i dao mu posljednje mjesto. I sad mi sviramo. Sad, ovi što su jaki momci, u ono vreme nisu bili baš ćelovi, ali su bili drugačiji, prepoznaš ih odmah. Kaže, sviraj. Ako sve kaže, sviraj. Kaže, izlazi Tito, ide dole, vjerovatno u WC ili nešto. Sviraj, ništa ste nisam pitao. Svirao mi, krenuo ovamo. Tito dođe do pola hodnika, a mi krenemo ono što ona više voli. On se vrati nas. Sedne pored i sluša ovo. I jednu, drugu, treću i krenemo rusku jednu sjajnu pesmu, ukrajinsku. I ovaj dođe iz zadnjih sedi, dođe ovamo i plaće i nas, posljedno da ljubi. Znam. I sad tu se pretvori maltene u svadbu, do pet ujutru se ostane. Trebalo je do dva. Jovanka bila tada. Kaže njemu, ajde, molim te da popiješ još to piće, pa idemo sutra, moraš rano da ustaneš, idemo na lov. U lov. On kaže, naravno, dušo, sigurno da ću te poslušam. Ja uvek slušam svoju ženu. Onda mazne Dane to viski.
To je bilo, uglavnom je pio Šiva s regale. Je li tako? Ma da. Čovjek od stila. E, tako da nikad nismo prošli ono kao glat. Mm. Ne, to mikrofoni, kablovi, sve to mora se zagledati, vidi skroz šta je to unutra. A mislim da je i dobro. Da nije bilo tako, ko zna da li bi on doživio to, te godine što je doživio. A kakav je bio njegov odnos prema vama? Mislim, da on nekad se našali tako, je li bio duhovit? Kakav je bio privatno? Vrlo duhovit. Vrlo duhovit čovjek i znao je i da odsvira nešto. Pa do te mere smo ga dovodili da je svaki bilo veselja tu, razno razno. Pa sam popio malo više, pa je svaki svirao moj saksofon. I tu su fotoreporteri slikali. I onda poslije kad se završi cijela bakljada, ja kažem, je li mogu ja dobijem jednu fotografiju? Kaže, koju fotografiju? Pa ovo kad je Tito svirao saksofon. Kaže, pa nije ti to svirao sa saksofon. I ja vidim da sam ja budala. Da, da, ti to nije svirao sa saksofon. Današnji političari nemaju baš mnogo smisla za humor, a interesantno, često im se smijemo. To je baš neki paradoks. Oda smehu. Kreće turnir čudna kova. Rat bez straha i olova. Delije na Megdan stale. Smeju, pa se šale. Što su borci smešni, turnir je uspešni. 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 Čovjek se od svega leči, kada sluša smešne reči. Neurose i špriceve zamenimo za viceve. Što su borci smešni, turnir je uspešni. Što su borci smešni, turnir je uspešni. Su borci smešni, turnir je uspešni. Što su borci smešni, turnir je uspešni. Zdravo. U to vrijeme nije bilo baš preporučljivo praviti šale na račun maršala. Nije se to baš smelo? Pa moglo je, ali završiš u zatvoru. Da. Svako ima mogućnost izbora. Pa, da, da. Pa sad... Dobiješ zatvor, da. Pa, lako se dobija zatvor u to vrijeme. Da. Ansambl Sedmorica mladih ušao je, ako se ne varam, čak u Guinnessovu knjigu rekorda. Jeste. Pa, posle 32 godine rada, u gotovo nepromenjenom sastavu, mi smo ušli i čak u tom izdanju izašli na koricama na zadnjoj strani. Slika bila. A i unutra tekst, naravno, i objašnjenje. Da li ste vi kao pojedinac ušli iz nekog možda razloga u Guinnessovu knjigu rekorda? Šta pokazuješ? Ne, zaista ne. Pa ne, pitan sam. Hvala. Kakav je bio osjećaj kada ste završili sa zajedničkim radom i da li kasnije bilo nekih ideja, predloga da se ponovo okupite? Da li postojala ta mogućnost? Pa već 90 godina, pre 90 godina je počelo da se komeša u tadašnjoj Jugoslaviji. Ja sam predosjećao šta će se desi. Međutim, mi se nismo rastali zbog toga što, eto, nismo hteli više. Da. Mada su neki članovi bili malo umorni i hteli su da to se ne pojavljuju više na televiziji, šta ja znam. Međutim, cijela situacija je dovela do toga da mi jednostavno morali smo kao ansambl da se ugasimo. Iz prostog razloga da smo mi živjeli od cele bivše Jugoslavije, a ne samo od Srbije.
Srbija je uvijek bila okrenuta malo u harmonici, to je tako. Mi smo više para uzeli za jedan normalan, pristojan život iz Hrvatske, Slovenije i Bosne, nego iz Srbije. Ali to nema nikakve veze. Mi smo bili svuda aktivni, ali u to vrijeme se osjetilo da će to da se sve suzi, taj prostor automatski i prestane mogućnost da ansambl postoji. Da li ste danas u kontaktu sa ostalim mladima? Pa da. Čujemo se telefonom, s Bucom blizu stanujem, razmenjujemo stvari, programe, internet, sve što mladi u ostalom rade. Da, naravno. Koje su to osobine koje treba da krase jednog dobrog komičara, sem naravno jednog njuha za to? To pitam ja tebe. Pa eto. Treba da pije. Da. Charlie Chaplin ili Jerry Lewis? A Charlie Chaplin. Monty Python ili Crna Guja? Monty Python. Hvala. Benny Hill ili Woody Allen? Pa Benny Hill. Stanlio i Olio ili Matori i Bratori? Matori i Bratori su ispred svuda, otkud tamo, nije mi jasno. Da. I, pričaj Matori, kako si prošao kod sudije? Sada je angažao, brate, nekog novog pisara, brate. Pa, brate, taj kad je počeo da kuca, skucuje za minut, ono, brate, zašto je prošlo, trebalo metar dana. Pa što ga nisu stavili negde da onima gore pozapisuje ozbiljne kriminalne slučajeve, brate, koje razlače 20 godina, ne meni sitna riba, brate. Idemo kući, Matori, nemoj da se brineš, on jeste zapisao, ali ko zna kada će sudija da pogleda. Jednom ste sad dali u šali ili u zbilji izjavili u nekom intervju da vam je za ovu legendarnu pantomimu trebalo 20 i više godina da uvežbate. Pa ne, to je bilo u nekoj televizijskoj emisiji gdje je prisustvovalo dosta mladih ljudi, a to je bilo skoro. Pa je onda kao, znaš, to nije humor koji bi zainteresovao klince i ovamo nam preko, ajde probaću. I tu su bili uglavnom vojnici 19-20 godina. I ja sam tu numero odradio, oni su bili frapirani. I jedan mali pita, kaže, koliko vam je trebalo da ovo savladate? Ja kažem, 25 godina. U stvari, ja sam u numeru završio negde 20, 25, pola sata. Shvatio sve šta je to šta treba uraditi. Međutim, ceo dan mi je trebalo da to bude, kako mi kažemo, ovako. Pošto sam ja to radio svakodnevno, ne baš svakodnevno, ali gdje god smo imali program, ja sam tu numeru radio i shvatio sam da je poslije svakog izvođenja ja sam uvodio po mikro nečeg novog. I to je raslo i onda je tek postala prava numera poslije 25 godina. Ono što sam radio prvi put za televiziju, što sam snimio i ovo poslije 25 godina nema veze jedno s drugim. A da li ste imali možda neke uzore u svetu ili pantomime ili komičara? Chaplin je delovo neverovatno na mene. Jerry Lewis u ono vreme kad sam bio mlad, to je mlad, ludi, blesav, to sam gledao po 25 puta te njegove filmove i te ludorije, ali Chaplin je konstantno bio u meni. Znači, to je takav jedan koncentrat kvaliteta da dugo neće se roditi tako nešto. A s jedne strane, zapanjilo me to da je on negde izjavio da sve to čime se on bavio tokom života je u stvari radio samo zbog para. A podatak je jedan kadar ponovljen 352 puta. O Bože. 352 puta jednu istu scenu da bi dobio ono što želi i što hoće. Naravno, ovo vreme uopšte nije naklonjeno tome. Ovdje iz prvog zvuga odme dobro. Idemo, da, na keca. Da. Još jedan talenat koji jako poštujem, tim pre što ga baš i ne posjedujem, je pričanje viceva. Evo, Jovo, da li biste bili ljubazni da nam ispričate jedan vic? Što samo jedan? Evo, može jedan ovako... Na
glasanja. Dobro. E, u stvari, sad ću da vam ispričam nešto što je pokojni Ljuba Moljac pričao. On je poznat po tome što je pričao jako spontano i lepo viceve koji su svi volili. I tako jednom prilikom on kaže, hoćete da vam pričam jedan sat, dva sata ili tri sata. Sada ovi se zapanju i on krene. I tu ima jedan ritam, fino, ide ovo, no? I on sad kaže, hoće da dobije povratnu. Pa kaže, jel on se, čekaj da nešto ne čujem aplauze, jel se sviđa ovo što ja pričam? Oni kažu, pa kao, naravno da se sviđa. Pa kaže, ne samo što se vama sviđa, nego se sviđa i mojoj ženi sa kojom se već 22 godine u braku je. I kaže, Ljubo, ti ne da si dobar komičar, nego ti si dobar glumac. I, Ljubo, ti nisi običan glumac, ti si slojevit glumac. Do pola si komičar, od pola nadole tragičar. Da. Jovo, da li ste možda vi upućeni u misteriju koju nikako da razrešim? Ko su ti ljudi koji smišljaju viceve? Običan narod. Od koga mislim... to krene? Ali ko je taj? Njega bi volio da vidim. Pa takvi kao što smo ti i ja. Ja sam jednom izmislio jedan vic. Da ću. Ja, samo sam ga malo prilagodio aktuelnom trenutku. Jel mogu da izvedem? Može. Idem na vinu. Ovako ide vic. Govorim šalu. Vic. Dakle, naša poznata estradna umetnica Seka. Batina sestra Seka. Seka. E, u štampi se, u žutoj štampi pojavilo se neki tekstovi koji kažu da Seka zapravo nije prava Seka, nego specijalno dizajniran kompjuterski virtualni lik. Seka, velika zvezda Seka, gostuje u jednoj popularnoj TV emisiji i voditeljka pita: gospodice Seko, da li je tačno ovo što piše štampa, da vi niste prava gospodica Seka, nego specijalno dizajniran virtualni kompjuterski lik? Seka, velika zvezda Seka, po šizi. Kako, molim vas, s kojim pravom, šta trabunja ta žuta štampa? Sramota, ja nisam nikakav specijalno, virtualno modifikovani kompjuterski lik. Ja sam Seka, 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 sam Seka. Bravo, bravo. I šta se desilo? Došli su tehničari, ona je zabagovala i restartovali su je sad. To sam i očekio. Morali su da restartuju Seku. Da. Zapravo, Seku s vremena na vreme, bilo koju Seku, batinu sestru, treba restartovati. Tačno. Kao i svaku plavušu. Idemo na sljedeći prilog. Njih sedmorice su pokrenuli celu našu stvar i zbog toga ćemo im svimi ostati večno zahvalni. U ono doba čelične diktature velika je stvar za naš muški pokret bila javno pokazati ono žensko što čuči u svakome od nas. I sada se sećam prelomnog trenutka kada sam ih kao dječačić prvi put video i odlučio da im se pridružim kada odrastem. Stali su na scenu hrabro noseći ono što bi svi mi želeli da nosimo, a ne smemo da nam ne bi rastopali glave. Skotovi. Od tada bitka za našu stvar ne prestaje i mi ćemo sigurno pobediti jer... ko ne želi da se menja, vole ga iz sažaljenja. Pamti to za ubuduće, jer sve je nemoguće. Eto, ono što je nekada bilo nemoguće, sada je moguće. Ja se sve češće, javno, slobodno i ženski oblačim. Još samo kad bi mi čola došao pa da odigramo. A, čolo,
Šoki! Ovo je malo suviše, izvinjam se. Ja nikada ne bih ostao ovakav. Baš ti hvala. Onako, od srca. Pa Jovo, da li je bilo teško uvežbati ovu koreografiju Lokice? Pa nije bilo lako. Mi u to vreme, kako smo radili, samo smo svirili, pevali, nismo igrali. Pa niste. Tako da smo morali jednu nedelju dana stvarno ozbiljno da vežbamo ovo sve, da bi ovo ispalo ovako kako jeste. Znaš kako, sprdati se sa nekim stvarima, to je najlakše i najjednostavnije. Da. A uraditi nešto ovako je ipak ozbiljniji humor. Kako je Zdravko Čolić reagovao na ove Lokice, da li je bilo nekih simpatija? Pa dobro, nije pokazao odmah. Pa da, da. Dakle, voleli ste da se oblačite u žene. Zašto kriti, to je lepo. Obožavali. I specijalno ja. Da, vi ste bili i Nadalina koja muti jaja. Naravno. Mutili ste jaja. A lepo je glumiti ženu. Čovjek se opusti i ne razmišlja. Ma jasno. Ali ne smiješ baš mnogo se opuštiš. Pamučna polja. Hajde da vidim. Sećam se, bilo je to u vreme dok su sa brda oko Klitonića još uvek vrebali Indijanci. Vi šta ćemo? Angažujemo na daleko čuvene revolveraše sedmoricu mladih. Tek negde pred jutro ja se probudim, a ono Indijanci se raštrkali posuda i odlače sve i krave i bizoni i selo, a da ne govorim o kačice sa sir i kiselom neko. Ja ti onako iz očajanja dreknem, javo! I on ti iskoči sa pištolju i ja reko, dođoše Indijancima crni dani, kad ono... Gordana! Ti su ovi drugi revolveraši, od ovog jove nema ništa! A Gordana... Reko... Gordana! Ne moraš sa svima da se pozdravljaš, tek ih jednu noć znamo. A Indijanci već počeli da odnose kace sa kupusom. Konačno, potrčaše i ovi revolveraši. A ko da su Gordaninu rakiju Klitorića kupili crnić? Ne mogu da se sastave. Otpustim ti ja tu sedmoricu revolveraša i nisam htjao ni da ih pratim. Tako su prešli rečicu, vaginovku, pobacali pištolje i prešli muzikanti. Nadam se da su imali više uspeha nego kao revolveraši. A i zdravlje. Ovo je prilog za sve pare. Odiseja, bravo. I ovo, gde je ovaj Divlji zapad, gde je ovo snimano? Ovo je snimano na mestu gde ja sad upravo stanujem. To je blok 44-45. To je onaj deo do Save. Tu je bilo peskovito sve. I tu je snimano, neke numere su baš ono kao da smo u Sahari. To je tako bilo. A to je bilo snimano 71. A 73. godina sam se već uselio. Baš se lepo izgradio Novi Beograd. Pa, super. Da najavim reklame. Samo da bacim kletvu. Volim. Dva puta toko emisije, to mi je. Dragi gledalci, idemo na reklame. Ko promeni kanal, suzama lepi o tapete. Hajrat Republika, naš gost je Jova Radovanović. Pred kraj emisije, kao što i red nalaže, vreme je za naša pitanja koje nemaju nikakve veze sa likom i delom gosta, ali zabavno nam je što da ne. Ivana Prase. Hvala, vreme sad. Jovo, da li verujete u postojanje vanzemaljskih inteligencija? Pa ja lično ne verujem, ali cenim i one koje veruju. Super. Da li verujete u postojanje zemaljskih inteligencija? Sve manje. Najlepše mesto za letovanje i more na kome ste bili? Najlepše je stvarno bilo Istra. Istra. Da. Istorijska ličnost sa kojom biste rado popričali, da je kojim slučajem evo sad tu? Sa Čaplinom. Oberučki. Najdraži lik iz crtanog filma? Asterix. Šta nikad ne biste pojeli, onako kažete, bljak? Puža ne bi mogla. Puža? Ne. Da. Kako procenjujete šanse naših futbolera na svjetskom prvenstvu u Africi? Pa mislim da je stvar malo više naduvana nego što treba, a čim se nešto više naduva, onda i pukne. Onda po crvene oči. Da. Mislim da su dobri, ali ima mnogo dobrih i mnogo boljih. Tako da, ako prođu prvi krug, sjajno.
U Afriku je već kao prethodnica naše futbolske ekspedicije otputovao naš kolega iz vremenske prognoze koji nema veze s futbolom, Mamlaz Stamenković. On nam se javlja iz jednog živopisnog afričkog plemena. Evo. Batunga tungari, batunga tungari. Amuziana, amuziana. Batunga tungari. Amuziana, amuziana. Batunga tungari. U vremenu sveopšteg otuđenja ljudi u eri cyber informacija i komunikacija, redak je primjer takve ljubavi prema čoveku kakvu gaji pleme njam njam ovde u zapadnoj kanibali. Iza mene vidite ove ljubke članove plemena njam njam koji su mene i našu ekipu toliko divno dočekali da evo pripremaju i večeru našu čast, slatkice. Slavko, možeš samo bubicu malo da mi popravi? Slavko? Ovo pleme živi na isti način kako su živeli i njihovi preci pre 1000 i 2000 godina. Nemaju wireless, ali nemaju ništa protiv brojnih TV ekipa koje dolaze da ih snime. Mirko? Mirko? Sa druge strane, brojne TV ekipe koje su ovdje dolazile nemaju ni jednu lošu reč o plemenu njam njam. Nemaju doduše ni jednu dobru reč, jer nikada ih nakon posjete ovom plemenu nismo ni čuli ni vidjeli. Mirko Slavko? Mirko Slavko? Ovo će dakle biti prva i ekskluzivna priča o ovom plemenu i radujemo se povratku kući da sve lepo izmontiramo. A izvinite, šta vam je na meniju? Gospodine vrače, meni je malo sad već vruće u džakuziju. Kad smo kod onog pitanja šta nikako ne bi pojeo, moj odgovor je ovog mamlaza. Da. Mada ako je dobro začinjen i u sosu, a glad ne biram. Jovo, imate li neku poruku našim gledaocima koji sad ovo gledaju? Oni su ko deca, neka vole da im se tako nešto kaže, neka poruka, neka mudra misao, pa eto, za kraj emisije možda neki vaš... Nisam od onih ljudi koji voli da uči druge, ali uživajte u onome što najviše volite. Živjeli! Evo! Ima i čovjek. Hoću bonus. Mico, poklon. Kompanija Eunet vam poklanja najkvalitetniji internet Eunet ADSL, 3 mjeseca na korištenje gratis i 4 sata telefoniranja s inostranstvom preko servisa Eunet Phone. Ovaj poklon možete da iskoristite preko bilo kog mobilnog ili fiksnog telefona i ne treba vam računar po 10% nižim cenama. Epa, Jovo, šta da vam kažem, vidimo se na Facebooku. Dragi gledalci, što se mene tiče, ja idem sad lepo da se napijem, baš me briga, upoznu sam Jovo Radovanovića. Evo.